spusti mnogo to na ivicu. Joj, jest, grešila sam. Znaš što sam uradila? Ovdje sam tačno izmerila i sve trebalo da se... Ovoliko je trebalo da ostane. Pomeri ga sad. A ne mogu staviti. Ma da, to je najmanje dobro što to nisi niste. Čekaj, ovo za ovoliko. Ovako. Baš nije isto. Ovdje treba da dođe, je? Mi ne treba bude na sredini. Treba ovdje da dođe, je? Da. Sve samo za to. Joj, pa znaš... Ovo ne vidiš. Sve nam pačke gledaju. Postoji mnogo više onoga što ne radim, razumiješ, što ne znam. Pletem korka, čoče, to se ne uče. Pruće, kad se seče, ko je pruća, ko je vrh, ko je šta. Pletem od rogozovina, to me naučio deda, mamin otac. Stalno seko rogoz, kleo nam deci šešire, babi cege za pijac. Ovo dole ispod ove recke su to su vjerojatno godine ili meseci ili nešto tako, neki kalendar, vjerojatno njegovog boravka u toj pećini ili nešto, ovo stvari ovako izgleda. To što je urazeno u tu stenu. I ima još tih nekih, znaš, ja sam samo ovaj, i onda tako to pošaljem. Pošaljem Akademiji nauka, pošaljem već, ne znam kao na kome sve. Rano, ali nisam izbrisao. Već dobar niz godina, je prosto nekako, to u stvari sad više i nije tako, nije popularno, ali je krenulo pre, ne znam tačno koliko godina, se krenulo sa popularizacijom uopšte prirodnih materijala, pa između ostalog i prirodnih materijala za bojanje, i to je nekako krenulo sa celim tim ekološkim pokretom koji je došao kod nas i sa celom tom pričom o prirodi. Malo je to uticalo na ponovno vraćanje prirodnim pigmentima i prirodnom načinu bojanja, ali su same te boje po celoj prirodi stvari na kraju, po dobijenom rezultatu na kraju su prijemčljivije, ljudi ih više prihvataju. Sad, da li je to u našoj prirodi, pošto smo i mi deo prirode, ili je u pitanju nešto drugo, to ne umem da kažem, ali ljudima se mnogo više dopadaju, znači, konkretno, recimo, vuna obojena prirodnim materijalima nego vuna obojena nilinskim bojama.